Нечуци, сколико ти да само седиш и шатиш кој улази. Но ми се бре нема смараш. Е, баш ќе да те смарам. Склони се кад кажем. О, ти ти да ми кажеш. И ја ќе да ти кажем. Pođemo pa me udari. Pa se onda pomirimo, pa dođe kod mene, pa me zagrli, pa kako si slatka, pa me poljubi, pa bude tu i nežnosti, sve, pa, pa se opet posvađamo. A stvarno nije bilo sad on dođe pa me udari. Nego se mi nešto posvađamo, pa mu ja nešto ne, pa se to desi. Bio, izlazio, išlo Lerisus, nego tu uz mene. Ja. Ne mogu da čutim, pa to je to. I eto, tako je to bilo. Da vi vremenom počnete da verujete da su oni od uvek bili vaši. Kakav je vaš odnos sa ocem? Odličan imam živog i zdravog oca i ne tražim drugog ako ste na to mislili, a verovatno jeste. A koliko je taj gospodin tačno stariji od vas? 36 godina. I sama da shvatim kako sam ušla u to. Kada smo prešli crtu i kako je naš odnos postao tako bolest. Znam da je bio utorak. To naravno uopšte nije važno. Predavanje je govorio o baptizmu koji citira Grospova, Glinku i napravio je lapsus, ja sam ga ispravila. On se onako šmekerski izvukao, a stvarno je bio lapsus. Posle toga smo otišli u bioskop, pa zatim kreći. Šta je bilo ono danas? Šta? Pa, na predavanje. Šta na predavanje? Ono kurčenje. Ne razumem. Razumeš ti, Ivano, da. No, daj se ono jedno nešto da razumeš. Misliš da možeš onako da mi spuštaš, samo zato što te jebem? Nisi mogla da izdržiš da se ne pohvališ, a? Ja da se pohvalim. Pa nisam ja na doročku i kuca klinke nego ti. Da ti se to više nije ponovilo. A što ti misliš? Da neko sluša ta tvoja predavanja, a? To je bilo kao kada Čale šamari čerku onako po Zagošu. Suviše drsk. Šta je? Šta? Svi se uvek zapitaju šta da se to dešava ovakvima kao što smo mi. Zar se to ne dešava samo tamo u nekim zabitima među primitivcima koji jedva da umiju da se potpišu? Negiranje? Molim se, gospodin čovjek, on je držala kaput na nešto s policiju. Kruk! Svatila sam. U početku je mene to jako izgledivalo. Ja sam nas onako idiotski i klinački. To smo nešto posebno, mislim, prosto takav. Bar, strastven i neopuzdan. Čak sam mislila da nam drugi zavide. I tako. Sam pristala i na treću. Četvrti. I onda smo se neprimetno od strastvenih likova iz književnosti pretvorili u likove iz crne kronike. Da, ne volite, jede ku šta hoće, a deca dele. Pa je onda bilo dođe kući s posla umoran, pa legne u kraju. Stolar je bio, radi ceo dan. Dobar dan, komšike, izvolite. Ja mu onda odnesem ručak u krevet, on pojede, pa zaspi, a ja onda vrstujem, odem, operim tanjer, pa se vratim, šćuđurim se pored njega. Bravo si me, srećna slava! Majko, oču, izvolite, sedite. Pa je onda bilo on posle izađe pred kuću, pa ja te uzmano tako, pa iznesem pred kuću, onda mi se jedimo pred kuću, da pijemo tako. I dođi, donese i stavi deo.
deci za uši. Ko mi djuši. Pa i onda bilo je slava, pa dođu gosti, pa ja služim gosti, služim. On kaže meni, sedi sad. Ja sedim. Poranila devojčica golube da rani oko nje se sa kupi krila tigaćani. Pa joj šapću, pa joj lapću, pa joj ne. Pala što mi onda tako rano na doručak znala. Dobar je on čovjek bio. Ima po strupu, po steku, tri prsta pa postao prga. Počeo sve više da pije, sve jače da udara. A teško je bilo. Kuću našu smo ukradili. Našu kuću. Uzmem banku i misiju da odinem tamo neki bić što je bio ovdje. Dakle, od meni. Kad on došao gore i kaže, šta ćeš ti ovdje? Jesi ti mušku u ovu kuću i gurna meni stepen. Ja. Pa znaš kako sam se ja udarila? Kako me zabolilo od kokice? I odem ja kod majke njegove. Strpi se, proći će. Odem moje majke. A sine, neću da se mešam, to je sad tvoja porodnica. Ajde, to bude pa prođe. Odem u sud. Piši prijavu. Aj, može u smenu? Ne može. Što da radi? Otkud znam, ženo, razvedi se. Pa ne mogu da plukam decu. Tri. Dao. I tako, ja se vratim kući i nastavim da trpim opterećenje života. Ajde, moment. Šta ima? Šta ima? A meni tako bilo 40 godina. Bude sreće pa ne bude. Bude tuge pa ne bude. Bude život pa ne bude. Bude radost pa ne bude. Bude para pa ne bude. Pa eto isto tako bude. Tuče pa ne bude. Jedino mi bilo žako da udara decu. Ja njemu da kažem da dođu kod mene na posao. Da ne pričaju džaptara. Ja sam to paradnik bila. Znao sam da niko neće da za mene. Svađamo. Ženo, poznaš ti koja
sam ja da razgovaram. Uopšte se nije smirio. Ja sam mu rekla, slušaj me sad, bila sam u policiji i opet ću ići. On se još više razljutio. Uzeo pojas mog mandila koji se tamo slučio i počeo njime da me davi. Šta to radite? Igramo. Čega? Doktor. Hoćemo i mi. Smrljivo i gadno, gdje Bog sačuva, a ja, sam je čekao. Nije mi bilo sve jedno što sam mu tamo radio. Dođi da vidiš modric. Dođi da poljubim. Da prođi. Pa šta su ti to tamo radili? Sad ćeš da vidiš šta su mi radili. I pomoć. I utri, i utri, i utri, ja. Ja nisam znala kako da ostanem. On nije mogu da stane, jer to što mu nije mogu sa moje kuće. I zola moje krvi je bilo svega. I upiškila sam se, nisam više mogla da izdržim. I uplašila sam se. Mislila sam ubićem od batina. Ja sam ubila, uplašila, to je bilo. Zgrabila moje makar, jedno sam počela da padem, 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 ja! Ja nisam znala kako se stane. Ja jednostavno nisam mogla.
da stane. Ako stane, moće ponovo da počne. Kada se tako bola, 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 bola. Dok se on nije umirio. Izgleda da sam pogodila neko važno mesto. Da danas neću da budem ovdje, nego da ću da budem sa njim. Ja sam mislila, mi ćemo da se pomirimo, a hoće da se primiri i prestaće to da radi. Shvatit će da to ne valja. A ko je to spigao? Ljubavi, danas bi se ranije vratio kući s posla. Da bih bio sa sobom i sa decom. Pa ti si diva! I ne samo to, no vodim vas na more. Deco, čujete? Tata nas vodi na more. A mislila sam možda kad dođu deca da će prestati to da radi. Mislila sam, ma bit ćemo mi srećni. I nije nama bilo loše. Eto, samo te tuče da nije bilo. I ja nisam njega htjela da ubijem. Ja sam odmah pozvala hitnu pomoć, ali je to već bilo kasno.